Spoljnopolitički odbor Evropskog parlamenta usvojio je izveštaj o Srbiji, koji prema rečima evropskih zvaničnika šalje jasnu poruku da je Evropski parlament spreman da podrži Srbiju na njenom putu ka Uniji. U izveštaju je pohvaljen angažman Beograda na regionalnoj saradnji kao i konstruktivno učešće u dijalogu sa Prištinom. Istovremeno, od Srbije se traže rezultati u sprovođenju reformi u oblasti vladavine prava sa fokusom na pravosuđe, borbu protiv korupcije i slobodu medija. Posle glasanja u Spoljnopolitičkom odboru, godišnji izveštaj o Srbiji za mesec dana bi trebalo da potvrdi i sam Evropski parlament. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. O evrointegracijama naše zemlje razgovaram sa Suzanom Grubišić iz Centra za spoljnu politiku. Gospođo Grubišić, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pre nego što porazgovaramo o temi iz najave, u medijima se pojavila informacija da Brisel i Vašington u koordinaciji, najverovatnije u vidu neobaveznog dokumenta takozvanog non-papera, pripremaju niz zahteva koji će dostaviti državnom vrhu Srbije, a u kojem će se naći konkretno očekivanja od Beograda u procesu rešavanja problema Kosova i Metohije. Dakle, Srbiji će se, kako se navodi, jasno staviti do znanja da mora da se obaveže da prizna Kosovo. Nagoveštaj ove akcije bila bi poseta u veoma kratkom vremenu Miroslava Lajčaka i Metija Palmera Beogradu. Da li je realno, prema vašem mišljenju, da očekujemo takav dokument i da li bi, ukoliko on stigne, to značilo, odnosno značio konačni ultimatum? Non-paper ili ne-papiri se obično daju kad hoćete nešto da saopštite, ali ako ta druga strana počne o tome da priča javno, vi kažete to se nije desilo. Znači, tome služe. Sad, koliko je tačno ovo što čitamo u medijima ili ne, saznaćemo vrlo brzo. Ako po tom scenariju bi trebalo zajedno da dođu, koliko ja znam, sledeće nedelje bi trebalo da dođe samo gospodin Lajčak kao izaslanik ili specijalni izvestilac Evropske unije, kako god ga zvali, za dijalog Beograda i Prištine. I to je poznato, a o ovom non-paperu nisam čula. Međutim, sve i da postoji, cirkulišu razni predlozi i sve, taj bi papir trebalo da ima dva dela, nekako dva stava, evropski i američki, pošto Evropska unija kao statusno neutralna ne može da zahteva od Beograda priznanje nezavisnosti Kosova, jer pet država članica to još uvijek nije uradilo. Tako da se Evropska unija uvijek trudila i trudi se da zaista bude statusno neutralna. Tu nema nikakve dileme. Evo samo jedan primer. Danas vidim da se svi žale na Lajčaka zašto u kabinetu drži mapu na kojoj je Kosovo sastavni deo Srbije i svi žale, svi sa kosovske strane. I na šta odgovara portparol Evropske komisije je upravo ovo što sam rekla. Evropska unija je statusno neutralna. Ali da, ali to je u skladu s tim. Tu postoji još jedna stvar. Dakle, stigao je zvaničan poziv državama koje nisu do sada priznale nezavisnost Kosova da to urade. Nije to nikakav zvaničan poziv, to vam je stav jednog dela evroposlanika, pošto je izvestila za Kosovo Viola von Kramon. Mislim, to nije uobičajeno da se stavi u rezoluciju o Kosovu da se poziva pet država da priznaju Kosovo. To je apsolutno neprihvatljivo. Ali se to desilo, zato što evropski poslanici su ipak političari. Oni imaju pravo na svoje političke stavove. Neki od tih poslanika koji su podržali taj izveštaj o Kosovu dolazi iz zemalja koje to nisu uradile. Vi to njima ne možete da zabranite. Znači, to ne utiče na statusnu neutralnost? Ne. Pošto ipak Evropski parlament ne vodi politiku Evropske unije. Politiku Evropske unije vode Evropska komisija i Savet. Evropska komisija kao vlada i Savet kao neko predsjedništvo, jer tu su predstavnici zemalja članica. Evropski parlament je nešto treće, zakonodavna glavna vlast, kao što i u drugim zemljama. Ali da se vratimo na ovo vaše prvo pitanje, američki stav je tu poznat. I prethodne i sadašnje i one pre administracije, znači poznato je da žele da se kosovski problem reši tako da što će Srbija priznati nezavisnost Kosova, a takođe je poznato da Srbija to ne može da uradi, da to do sada nije uradila i da to neće uraditi. Zato sam vas pitao da li bi možda ovaj papir mogao da bude u nekoj formi konačnog, da to tako kažem, ultimatuma? Pa, pazite, to se ponavlja već duže vreme. Naravno, nezvaničnog, mislim, da. To se ponavlja već duže vreme, da se rešenje vidi u tom međusobnom priznanju.
To se naprosto uvrežila ta rečenica, međusobno priznanje, i to je to. Pa to dobijete i u čestitkama za dan državnosti i prošle i ove godine. Da svi snažno podržavaju dijalog Beograda i Prištine, ali da taj dijalog treba da vodi ka međusobnom priznanju. A s druge strane, Evropska unija ipak to tako ne kaže, upravo kao statusno neutralna, jer kaže da dijalog treba se završi sveobuhvatnim sporazumom o normalizaciji odnosa. I sad, šta će biti sadržina tog sporazuma, to je na dvema stranama, ukoliko uspeju da se dogovore. Ja nešto nisam optimista da ćemo ove godine videti neki veliki napredak u dijalogu, obzirom da prva polovina godine sigurno otpada, kosovska vlada još uvijek nije formirana, predsjednički izbori su početkom aprila na Kosovu, to je čitav paket vlada i predsjednički izbori. Uostalom, još uvek nisu ni svi glasovi prebrojani. Ne znamo kako će vlada izgledati, da li će samoopredeljenje biti samo u vladi kao pobednik izbora ili će tu još neko ući, da li će Srpska lista ući ili neka druga. Dakle, sve o svemu ne očekujete ubrzanje, bez obzira na pritiske sa obe strane. Ne, objektivno. Jer od toga nam zavisi evropski put, mislim, realno govoreći. Sve je to tačno, ali objektivno takva je sad situacija da ne mogu da zamislim nastavak dijaloga posle posete, recimo Miroslava Lajčaka. On dolazi sa nekim porukama, pretpostavljam, ali da li može da dođe sa planom nastavka dijaloga, nisam siguran. Hajde još malo da porazgovaramo o kosovskom problemu, odnosno o odnosu pre svih Brisela, odnosno Vašingtona u ovom slučaju prema tom problemu. Da li neuspeo pokušaj Kosova, takozvano Kosova, da uđe u konferenciju ustavnih sudova Evrope, predstavlja direktno kršenje Vašingtonskog sporazuma, kojim je, ajde to samo ponovim, Prištini zabranjen pokušaj učlanjenja u međunarodne organizacije na period od godinu dana. I samo da podsjetim, dakle, glatko su izgubili, skoro 50% od 38, ako se ne varam, prisutnih zemalja je podržalo Srbiju, a bilo je potrebno 2/3 da bi oni ušli u... Pa jeste, to jeste kršenje Vašingtonskog sporazuma, nešto na što su se obavezali. Niko se iz Vašingtona apropo toga ne oglašava? Pa ne oglašavaju se, možda smatraju da to nije previše važno. Ne znam već kojim je motiv, ali jeste kršenje sporazuma ako su se obavezali da godinu dana neće pokušavati da uđu u razne međunarodne organizacije. Srbija se obavezala da neće godinu dana ići i tražiti od priznanja od nezavisnosti Kosova od drugih zemalja. Dakle, jeste, nema tu nikakve dileme. Na sreću nisu uspeli. Tako da, mislim, inače ne primenjuju od Briselskog sporazuma pa na ovamo, tako da ovo ništa ne treba da iznenađuje. Jasno, pa pitao sam vas to delom zbog toga što se spekulisalo hoće li uopšte Vašingtonski sporazum sa dolaskom nove administracije biti poštovan? Pa ono što mene... Govorilo se da hoće, ali evo imamo primjer koji govori suprotno. Ono što mene najviše brine jeste položaj DFC-a, zato što se pojavljuju spekulacije da bi mogao da ode odavde. I to ne greškom ni Srbije, ni Kosova, nikog odavde, nego procena novog rukovodstva da bi trebalo više investirati u zemlje sa niskim dohotkom nego ovde u regionu Zapadnog Balkana. Mislim da bi to bila jako loša poruka i nadam se da do toga neće doći. To je apropo Vašingtonskog sporazuma. A sve ostalo čini mi se da je malo zastalo. Prvo, i promenom administracije i uhodavanjem nove administracije, tako da nadam se da će se ostale tačke, pogotovo one koje se odnose na ekonomsku normalizaciju, nastaviti da sprovode, zato što je to jako važno. I ta ideja o ekonomskoj normalizaciji je bila dobra ideja, jer postepeno ekonomska normalizacija može da otvori put političkom dogovoru i političkom rešenju, ali bojim se da, ili mislim da, ja se ne bojim, mislim da će nova američka administracija ipak snažnije nastupati na celom Zapadnom Balkanu, da će se snažnije uključiti u rešavanje ovih preostalih otvorenih regionalnih pitanja i da je to neminovno. Dobro. Što se tiče evropskog puta naše zemlje, dakle, kako rekoh u najavi, spoljnopolitički odbor Evropskog parlamenta usvojio je izveštaj poslanika Vladimira Bilčika o Srbiji. Pohvaljene su bitne stvari, između ostalog i konstruktivnost u razgovorima sa Prištinom, ali je usvojenim amandmanima u značajnoj meri pojačana retorika kojom se od Srbije traže reforme, sprovođenje reformi u oblasti vladavine prava sa fokusom na pravosuđe, borbu protiv korupcije i slobodu medija. Vlastima su u Srbiji posebno sporni zahtevi u kojima se od Beograda, između ostalog, zahteva rešavanje
pojedinih afera, kako se navodi, dakle, afera Krušik, ne znam, Jovanjica, Telekom Srbija, kao i slučaja Sava Mala. Kako vi to vidite? Ovaj izveštaj se naslanja na izveštaj Evropske komisije, odnosno nakon donošenja izveštaja Evropske komisije, godišnjeg izveštaja o napretku u oktobru, već u novembru je gospodin Bilčik kao izvestilac Evropskog parlamenta napravio nacrt izveštaja na koji je podneto nekih 385 amandmana. Rok za podnošenje je bio 15. decembar, onda je krenulo usaglašavanje i usaglasili su se, znači, predstavnici svih poslaničkih grupa u Evropskom parlamentu, usaglasili su oko nekih 38 tih kompromisnih amandmana. Među njima je i taj amandman broj 16 koji se odnosi na rešavanje, odnosno zahteva se i kaže se da bi Srbija trebalo da bi ti slučajevi koji su pomenuti trebalo da dobiju epilog. Tu nema loše namere. To je sve deo korpusa vladavine prava u kome, kao što ste rekli, jeste važno mesto u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Dakle, šta znači da dobiju epilog? Pa to znači da institucije rešavaju taj problem, da taj problem ne postoji više ni u tabloidima, ni u medijima, da se taj problem kakav god je preseli u institucije koje će se time baviti. Dakle, da tužilaštvo za organizovani kriminal, da tužilaštva na raznim nivoima te postupke pokreću, da sudovi sude, dakle, to je da se pokaže da pravosuđe radi svoj posao. Izvinjam se što sam sprekinuo, ali hoće li to značiti onda da bi u sledećem izveštaju moglo da se pohvali ova borba protiv organizovanog kriminala, odnosno hapšenje ove kriminalne grupe? Naravno da bi mogla, ali ajte da napravimo razliku. Evropska komisija, kad piše svoj izveštaj godišnji o napretku, njega pišu diplomate i birokrate. I taj izveštaj se nikad ne bavi pojedinačnim slučajima. Znači, pogledate sve prethodne izveštaje Evropske komisije, nigde nećete naći pojedinačne slučajeve. To su inače neki odavde koji ne znaju kako... Ali ovde jesu pomenute bile neke pojedinačne. Ali, naravno, to Evropski parlament ne obavezuje. Evropski parlament može i da se bavi i navodi pojedinačne slučajeve. Zašto? Pa znači što su i poslanici političari. Pa nisu poslanici ni diplomate, ni eurobirokrate koje pišu ovaj izveštaj. Oni su mnogo otvoreni. U svakom slučaju, znači, naslanja se izveštaj na izveštaj Evropske komisije. Isto kao i oni izveštaji u kojima smo prethodno razgovarali, imate i pohvale i kritike. I trude se da tu postoji balans između pohvala i kritika. Tako se u suštini prave svi ti izveštaji. Ovaj je kraći, ima 9 strana, onaj izveštaj o napretku Evropske komisije je 130 strana. Dakle, taksativno se nabraja šta se od Srbije očekuje, koji to zadaci koje imamo u procesu evropskih integracija i pohvaljuje se ono šta je do sada urađeno. Prvobitna konstatacija o nedostatku napretka o slobodi medija u Srbiji jednim od usvojenih amandmana zamenjena je konstatacijom da je došlo do pogoršanja. Dakle, ja sad ne želim naravno da vas dovodim u situaciju da stajete na bilo čiju stranu, ali me interesuje pre svega da li ste lično primetili nekakvo pogoršanje što se tiče sloboda medija. Dakle, ne govorimo sada o napretku, već o dodatnom pogoršanju. Pa i to je pitanje jezika. Znate, ja bih volio da vidim ko je podneo taj amandman, ko se usaglasio sve oko tog amandmana i onda vam neke stvari postanu jasnije. Jer postoji razlika od nedostatka napretka. Ono što, kako komisija to nijansirano sve u svom izveštaju stavi, nikad ne stavi da je došlo do pogoršanja, stavi nedostatak napretka. A ovde otišli su korak dalje, kažu da je došlo do pogoršanja medijske situacije. Vi morate sa poslanicima, kao s političarima, da razgovarate tako da im argumentovano odgovarate na sve te primedbe. Pa Srbija je, usvojena je medijska strategija, ali medijska strategija nije se počela sa primenom. Napravljen je akcioni plan i sve. Znači, mnogo veću pažnju će svi sad obraćati na ono kako se radi. Ne na to što ste doneli dobar zakon, medijsku strategiju, sve, nego da li to primenjujete u praksi. Fokus je na tome. Jasno. A da li je to dovoljno da u izveštaju stoji pogoršanje? Dakle, zato što nešto nije se počelo sa primjenom. Znate zašto vas to pitam? Pitam vas zato što taj amandman, takva ocena, na primjer, sa pozicije vlasti, ovde govoreći, izgleda, dakle, da je svaki izveštaj
ovaj danas, ajde da to tako kažem, posebno politički obojen, odnosno kao da ga je u ime evroparlamentaraca što se tiče tih nekih ključnih stvari, a u ovom slučaju govorimo o medijima, pisao deo opozicije u Srbiji. Pa, moj utisak je da je deo opozicije dosta radio sa evropskim parlamentarcima, ali zašto to nije radio i naš parlament, zašto to nije... Ili jeste, ali ja nemam informacije o tome. Imate 7 poslaničkih grupa u Evropskom parlamentu i plus još nezavisne i one koji ne pripadaju nijednoj. Vi morate sa većinom njih da dobro komunicirate, da dobro radite. Ne možete sa jednom poslaničkom grupom, jeste ona najveća, Evropska narodna partija, jeste najveća, ali nije jedina. I vidite na primjeru ovog izveštaja da su i oni glasali za te amandmane. I za ovaj amandman i o Jovanjici i o Telekomu i, mislim, znači sa njima morate mnogo više trude i svega. Ja se sećam i ranijih izveštaja Evropskog parlamenta, pa ali uvek imate nešto. Uz Hag, kao što je bila dominantna tema, imali ste i temu Mobtela, recimo, bio je izvestilac je bio Jelko Kacin. Dakle, nisu parlamentarci diplomate, još jednom da kažem. Oni će pominjati konkretne slučajeve i imati svoj stav o tome. Ovakav izveštaj će se naći na plenumu Evropskog parlamenta, bit će usvojen u obliku rezolucije. Rezolucije su neobavezujuće Evropskog parlamenta, ali ne treba, i ja to nikad neću da uradim, da pocenjujem ulogu Evropskog parlamenta. Ali s druge strane, nemojmo da dajemo i prevelik značaj ovom dokumentu. Znači, ovo je izveštaj koji obuhvata 2 godine, inače 2019. i 2020. 2019. su bili izbori za Evropski parlament i s njima morate da radite. Ima puno i novih poslanika koji su prvi put ušli u parlamentu i u krajnjoj liniji, samo ovo dozvolite da kažem, Evropski parlament je taj koji će odlučivati o našem prijemu jednog dana kad budemo tako. Znači, moramo... Upravo zato jeste važno. Važno je sarađivati, razgovarati, ubeđivati, kako god. Još jedno zahteva jeste poziv Skupštine Srbije da se, kako se to kaže, ispravite me kao rešim, osigura međupartijski dijalog. E sad, razgovori vlasti i opozicije oko izbora bit će nastavljeni u martu, ali kada su zahtevi dela opozicije, oni koji traže evropsko posredovanje u dijalogu prema vlastima u pitanju, ima tu, čini mi se, bar tako meni deluje, vi ćete to reći, nelogičnosti. Između ostalog, zatražen je moratorijum na ustavne promjene do formiranja sljedećeg skupštinskog saziva. E sad, kako vi gledate na stav zahtjev s obzirom na to da se od Srbije uz novu metodologiju proširenja Evropske unije upravo traže neke ustavne promjene, posebno kada je u pitanju, na primjer, pravosuđe? Naravno da se traže, pa mi smo se na to obavezali 2017. godine i ovaj zahtjev nema logike uopšte. Znači, ajmo dodatno da usporimo proces evropskih integracija tako što nećemo ispuniti svoju obavezu da se ustav menja u delu koji se odnosi na pravosuđe. Možemo da debatujemo o tome da li su ustavni amandmani dobri, kako kaže društvo sudija i tužilaca, imaju primedbe. O tome može da se debatuje, ali ne o obavezi koju je Srbija preuzela još 2017. godine da se promeni ustav u delu koji se odnosi na pravosuđe, kako bi pravosuđe postalo nezavisno, efikasno, profesionalno, kako bi se proces odlučivanja izmestio iz parlamenta, sklonio od politike. Tako da bi svako odlaganje vam dodatno usporava proces evropskih integracije. A što se samog dijaloga tiče, slušala sam danas i gospodina Bilčika, 1. januara će početi dijalog predsjednika Skupštine sa evropskim poslanicima, a 1. januara, bože, 1. marta, a 15. marta bi trebalo da počne međustranački dijalog, mada ni on nije mogao danas da odgovori, kao što ne mogu ni ja, a ni vi, pretpostavljam, ko će sve tu učestvovati. Tako je, da. Te ko će sve učestvovati. Ako govorimo, dakle, o putu Srbije ka Evropskoj uniji, mnoge ocene govore o tome da se zvanični Brisel na neki način pretvara da želi zemlje Zapadnog Balkana u Uniji. Šef evropske diplomatije je to demantovao rečima da takve ocene nisu fair, jer Evropska unija mnogo ulaže u region
Zapadnog Balkana. S druge strane, međutim, nemački mediji Frankfurter Allgemeine Zeitung konkretno u opširoj analizi govori da je poruka jasna. Dakle, ja ću citirati, kaže, više ne važi stari princip da reforme u jednom trenutku vode članstvo u Evropsku uniju i da li bi za Srbiju i komšinske zemlje trebalo samo finansijski i ekonomski pridružiti Uniji. To piše, dakle, Frankfurter Allgemeine Zeitung. Kako vi to vidite? Da li je to možda nezvanični deo nove metodologije? Ja to vidim kao nešto što gledam već nekoliko godina, to je da su spremni da daju više novca, ali su manje spremni da ubrzaju proces integracija i da politiku proširenja stave opet među neke prioritete kao što je to ranije bilo. Da, spremni su da više investiraju, ali nisu spremni da nas više približe. To nije nikakva tajna, samo drugačije zvuči kad ja to kažem, možda se misli da sam subjektivna, nego kad vam to kažu ozbiljne nemačke novine. Tako je. Pojedini poslanici su zatražili od Evropske unije da donese više dinamike u pristupne pregovore sa Srbijom, da se brzo sprovede primjena nove metodologije i tako dalje. Ono što hoću na kraju da vas pitam, pošto imamo još možda minut vremena, da li se slažete sa ocenama da će jedan od najvećih izazova u sljedećoj godini što se tiče Srbije upravo biti eurointegracije? Pa hoće, zato što, evo, bez obzira, nova metodologija kasni godinu dana, sad ćemo valjda u martu saznati detalje, nadam se, taj plan primene, ali nikad metodologija nije bila problem. Ništa nije u suštini falilo ni staroj metodologiji da su se svi nje pridržavali, ali dobro. Hajmo da vidimo novi zamah, nova metodologija. Potrebna je politička volja i politička odluka Evropske unije da Zapadni Balkan pripada Evropi i to na delu. I nema razloga da se razne evropske diplomate ljute, da to nije fair. Fair bi bilo da dobijemo svi mapu puta i da znamo kada ćemo postati članovi. Hvala vam, gospođo Grubišić, što ste bili gosti u televiziji B92. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak dana.